Mini fudbal Vojvodine i Srpska asocijacija malog fudbala odnedavno imaju dobrog partnera i u našem gradu. Predstavnici ove dve organizacije potpisali su ugovor o saradnji sa predstavnicima Futsal lige Subotice u okviru koje se takmiči 15 timova koji će od sada nastupati u okviru šire fudbalske porodice. Reč je o amaterskim, ali vrlo kvalitetnim timovima u kojima neretko nastupaju pravi velemajstori sa loptom. Svi ljubitelji malog fudbala moći će da ih vide na terenima u Prvomajskoj ulici gde smo ih i mi posetili kako bismo saznali više o ovom zanimljivom nadmetanju. Dakle, kojim se povodom danas u Subotici, čujemo, dolazi do jedne lepe saradnje, sa kakvom idejom i sa kojim ciljevima? Dolazimo ispred mini fudbala Vojvodine i Srpske asocijacije malog fudbala. Dolazimo da napravimo saradnju sa ligom u Subotici, da napravimo saradnju da se liga u Subotici priključi prvo mini fudbalu Vojvodine, a zatim i mini fudbalu Srbije. Reci nam nešto više o tvojoj asocijaciji, odnosno Savezu tom mini fudbala, o čemu se tačno radi, kakav je fudbal u pitanju, po kojim pravilima, koliko brojite članova trenutno i kakvi su vam planovi za budućnost? Mini fudbal Vojvodine, kao i mini fudbal Srbije, on bave se rekreativnim mini fudbalom. To je amaterski mini fudbal, sport koji igraju amateri, rekreativci, znači fudbal koji nije na profesionalnom nivou, što znači da ne znači da igraju manje kvalitetni igrači, nego znači da se igraju igrači bez ugovora ili igrači koji imaju primanja manje od 500 €. Znači, kod nas igraju mnogi fudbaleri futsala i velikog fudbala koji imaju primanja manje od 500 €. Oni se svi u svetu vode kao rekreativci, tako i kod nas. Imaju pravo da nastupaju u ovom sportu. Mini fudbal je novi sport u Evropi koji je sad zastupljen u svim zemljama Evrope. Sada trenutno smo nastupali na 3 evropska i 2 svetska prvenstva, tako da to je sport koji bukvalno igraju svi živi, znači počevo dece u školskim dvorištima do starih rekreativaca na ovako terenima za mini fudbal. I samo je sada bukvalno ga uvodimo legalne tokove i u lige, kako se zove, pravimo zvanične lige u Vojvodini i u Srbiji. I kakva je naša trenutno zemlja kada je u pitanju futsal, odnosno mali fudbal, mini fudbal? Pa treba razlikovati. Futsal je pod pokroviteljstvom Fudbalskog saveza Srbije, kao i fudbal. Sad mini fudbal Srbije je u Savezu za fitness i rekreaciju, znači to je rekreativni sport. Naša zemlja je trenutno 8. u Evropi. Na prošlom evropskom prvenstvu završili smo kao 5. i samim tim poboljšali plasman naše zemlje i prvi put se plasirali na svetsko prvenstvo koje se ove godine igra u Pertu u Australiji, gde će naša reprezentacija igrati u grupi D sa Čileom, Singapurom i svetskim i evropskom prvakom reprezentacijom Češkom. Šta možemo da očekamo? Pa i znate kako, mi smo kada smo otišli u Kijev prošle godine na evropsko prvenstvo, nismo ništa očekivali s obzirom da smo imali jaku grupu i bili smo u grupi sa Mađarima i Česima koji su bili svetski i evropski prvaci. Prošli smo tu grupu, tako da i tada izbolili plasman na svetsko prvenstvo. Ne treba praviti dodatan pritisak. Ja mislim da naša reprezentacija može prijatno da iznenadi na ovom svetskom prvenstvu i da se možda vratimo s nekom medaljom. Čuli smo otprilike šta podrazumeva ova liga i mini fudbala, gdje je tu Subotica u toj priči, imamo li ekipa koje se već takmiče i ako da, u kojim okvirima, što možemo da očekujemo kada je ovaj sport u pitanju kod nas? Pa ajde kažem da smo Strahinja Marunić i ja krenuli s ovim projektom kako bismo popularizovali futsal u Subotici i uz futsal i mini fudbal, koji je, ajde kažem, nova grana sporta. Ono što treba da pohvalimo, u prvoj sezoni smo imali nekih 10 ekipa, u ovoj novoj sezoni imamo 15 ekipa, što znači da su ekipe prihvatile taj neki stil takmičenja. Došli smo na ideju da se udružimo sa Hat-Trick organizacijom iz Novog Sada. Po prvi put u istoriji, ajde kažem, te grane sporta, Subotica kao grad će moći da ima predstavnika na završnom turniru, gde će osvajač završnog turnira moći da obezbedi učešće u Ligi šampiona. Samim učešćem u Ligi šampiona imaće pravo da organizuje ekipu mini fudbala koja će predstavljati državu na evropskom i svetskom takmičenju u mini fudbalu. Lepe vesti, a koliko je uopšte mini fudbal trenutno kod nas u Srbiji razvijen, koliko kvalitetan i koliko su konkurentni timovi Subotica, šta očekuješ? Poznaješ sve praktično momke koji igraju mali fudbal na teritoriji Subotice i okoline, poznaješ, dugo si u fudbalu, šta možemo da očekujemo od naših ekipa, ko će nas predstavljati, hoće li biti nekih utakmica koje mogu gledaoci da isprate ovde u Suboticu? Ono na čemu radimo, kao što sam rekao u prvom delu, jeste na popularizaciji mini fudbala u Subotici. Evo, upravo se dogovaramo i sa momcima da možda kroz godinu, dve bude Subotica grad i organizator jednog završnog turnira, gde pretpostavljam da bi stvarno bio spektakl za Suboticu.
Generalno ne razlikuje se puno pravila futsala od mini futbala. Ima neke stvari, recimo kao što se baca se aut rukom umesto što se izvodi nogom. Tako da mislim, kao što vidimo i recimo u hali sportova kad je futsal turnir zimski jedan izuzetno popularan, gde subotička ekipa uglavnom igra završnicu tog turnira, tako da mislim da ne bi bio problem da subotička ekipa napravi mnogo dobre rezultate recimo u mini futbolu. Odlično, želim vam da onda to tako i bude i da uspešno organizujete i turnira i naravno da naše ekipe uspešno nastupaju na nekim turnirima u drugim gradovima, pa da se vidimo i na tom završnom ako bude sreća ovde kod nas. Hvala puno, eto još dodao bih da se Liga održava u sportskom centru Areni, u sportskom centru Prvomajska, utorkom je u sportskom centru Areni, četvrtkom u Prvomajskoj od 7 sati, tako da pozivamo sve ljubitelje i futsala i koji upoznan sa mini futbolom da dođu i da pogledaju dobre utakmice. Samo za kraj, koliko Liga broji članova i koliko možemo da očekujemo utakmice? Liga broji 15 članova koji su podeljeni u dve grupe i gde će prve dve ekipe obezbediti učešće u play-offu gde ćemo napraviti završni turnir, najverovatnije ovde u Prvomajskoj, a ljubitelji će biti upoznati nešto ranije pre tog završnog turnira, tačno kada će se održati.